na snimanju filma Toma u Čikagu. Sa nama je režiser Dragan Bjelogrlić. Bjela, otkud ekipa filma u Čikagu? Šta je to toliko bitno, a vezano za život Tome Zdravkovića, pa ste vi danas ovdje? Mi smo u Čikagu, zahvaljujući Zoranu i Vladimiru Lisincu, koji su uspjeli da organizuju snimanje, i svima vama. A Čikago je bio dosta bitan u Tominom životu, posle svih brodoloma koje je doživljavao u tom periodu 70-ih godina u Beogradu. Toma je faktički došao u Čikago znajući da ima tešku bolest, sa nekom idejom da ode od svega i može čak i da umre u Čikagu. Međutim, kako je to bivalo u njegovom životu, tu se desio ponov i njegov uspon. Upoznao je svoju ženu Gocu, sa njom dobio dete. Poslednju ženu. Da, poslednju ženu, i tu je napisao najbolje svoje pesme. I on je bio skoro 6 godina u Čikagu, i onda kada se vratio u Beograd, napravio je prvi solistički koncert. U stvari, on je bio prvi pevač narodne muzike koji je u istoriji našoj napravio solistički koncert u Domu sindikata, i uspeo je da proda 20 Doma sindikata, i tada su prvi put u stvari Beograđani čuli. I oborio rekord koji da. Do dana današnjeg nije... Ja, mislim da je oboren posle, ali posle mnogo godina uspela da obori Lepa Brena, ali mislim, uopšte ideja da jedan pevač narodne muzike napravi solistički koncert je bila potpuno revolucionarna. Međutim, on je tu napravio sve ove većinu pesama koje su dan danas najpoznatije, njegove najbolje pesme, on je upravo ovdje napravio u Čikagu. Tako da je on, eto, uspeli smo da snimimo neke scene koje će biti vrlo bitne u filmu. Juče smo snimali jednu scenu na mostu, baš ispod Trumpove zgrade, naravno sa scenografijom iz 70-ih godina. Toma u nekom trenutku gleda u Chicago River. Da li je to trenutak kad je dobio inspiraciju da napiše ono "I pakao i ponore"? Ne, to je trenutak kada je napisao pesmu "Svirajte noće samo za nju", trenutak kada je saznalo da je umrla Silvana Armenulić. Silvana Armenulić, koja ima vrlo važnu... Vrlo važnu ulogu igrala u njegovom životu. Ja sam ne bih da otkrio, mi smo malo kod nas u filmu napravili jedan big love story, ali koji sad, da li je to stvarno bila ljubav njegovog života, mi to ne znamo i nije ni bitno, ali mi smo tako napravili. Jeste to jedna jako lepa scena koju smo juče snimili. Koliko će ekipa ostati u Čikagu? Pa još, nažalost, samo dan, dva. Da sam znao da će ovako dobro da bude organizovano, smislio bi još scena, ali nisam verovao. Stvarno je, zahvaljujem se svim ljudima ovde našim koji su nam pomogli. Ovo je zaista ozbiljan srpski grad. Kada očekujemo premijeru filma? 30. septembra, na 30 godina od smrti Tome Zdravkovića. Nadam se, ako nam ovi uslovi sa koronom dozvole, tako je planirano. Hvala ti puno. Hvala i vam. Da se nije venčanica videla. Dobro, ajmo još jedan.